Bog svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas snimamo Farming Simulator 2017. drugi dio. Ajmo počet, znači ja sam ovdje s Ursusom. I ovdje sam stavio da mi čovjek tu koji plaćam radi ovu njivu. I on će mi tu pomagat. I da, ja sam još planirao kupit jedan traktor zato što treba mi za baliranje, ovaj ima prikolicu, tako da kupit ću drugi. Znači sales, tu nema ništa, ok. Placeables, šta ovdje ima? Ovo mi malo preskupo. Result, ovaj Wild Energy Converter. Ovdje je drvo. Double Gate, Fence, Work, Custom. Zašto ovo košta tak malo? Can be placed here. Can be placed here. Hajde ovdje. Escape. Back. Pa da vidimo šta je to tamo. Ja sam sad nešto kupio, ali ne znam šta je to. Ne treba previše čvarat. Šta je ovo? Here. Customize. Ovo je tak dobra stvar. Znači, ja sad mogu otići s mojim golfom. Mogu otići tamo. I customizat ga. I da, još sam razmislio i odlučio sam da ću ovo golfa mogu malo očistit u ovoj epizodi. Možda ću ga u ovoj epizodi očistit, nisam siguran, ali pokušat ću. Epizoda će biti isto oko 30 minuta. U prošloj epizodi sam nešto pobrkao sa Bandicamom, tak da nisam customize, sell. Nema customize, nema sell. Pa šta može on? Ništa. Kaj ništa ne možemo s golfom. Ali to sad nije ni bitno, zato što... Zašto bilo bitno? Je da... Još da ne zaboravim. Ja bi najrađe kupio traktor i balinku novu. Sad ne znam koji ću traktor, možda ću štoreta, možda ću, ne znam, nemam pojma. A ne. Uglavnom kupit ću nekog. Da, još moram promislit, ali iću u shop pa ću vidjet kak ih ima. Ovdje ću ostavit. Ups. Tako.
Da, idem u shop, Traktors i uzet ću ovaj mi je preskup. Neku bi veću mašinu, ali ne znam koju ću, malo mi je sve skupo. Trebam ipak ištet para i sve, ali ne znam, mogu uzeti šoreta, zato što, da, ovi Massey Ferguson isto nisu loši, ali C300, šta on ima sve veze, okej. Neću opet Ursusa, nek ću štoreta. I ne košta puno, uštedim novca. Okej. Da još valiku, ali ću se pomakniti odavde. Varig Technology, gdje je to? Evo ga. Ovdje sad imamo Ursusovu prikolicu, to ću uzeti Ursusovu prikolicu, ali prvo mi treba balika, ovu neću, skupa je malo, ovu isto ne. Sad ovdje, kod ovih baliki. Uzet ću, čekaj, a kakva je ova kao? Ta je za one velike bale. Uzet ću nju. Zašto ne? Evo, with warning triangle. Može 12.100. Inače, da isto ko u prošlom videu možete mi pisat hoćete vi novaca više ili ne. Tako da, okej. Inače instalirat ću još mod, onaj manual touch, zato što će izgledat realističnije i bit će takve bolje. Jab da farming izgleda što realističnije, zato što da bude realnije. Stvari, isto je to, ali evo ova balika teška, trese se nešto, nemam pojma. Zanima me, otiću i tamo gore u selo da vidim šta je tamo. Ajde prođi. Okej, da ljudi. Sad idemo opet na farmu. Zato što ja balira još. Da to riješimo. Radi žmigavac? Radi. Okej. Okej.
Inače traktor je prejeftin, a ima dobru snagu, vuče. Da. Sad idem premjestiti Ursusa zato što će smetat za štoreta. Da. Ok. Sad ću ovdje pauzirat snimanje, pa ću nastaviti. Evo me nazad. Ok, sam da vidim koliko snimam. Tek smo počeli, dobro. Sad... Šta je sad? Zašto je što stopirao? Kužim! Či ovo dalje ni naraslo. A ovo ću ja sam obršt onda. Ok, šta je ovo? Snijeg. A ne, to je voda učinu. Ok.
Ok, malo sam se ušutio zato što koncentriran sam na vršenje Cable Tour Non-Harvester. Ok. Zaglavio sam za drvo. Evo dalje. Ok. Da. Ko vozi? Dismiss workera. Šta će mi? I onda sada opet. Ajde. Ajde, hire worker. Neće. Čekaj. Ovo izgleda dizel ovaj kombajn. Piše dol, možda se ne vidi na snimku, ali piše dol kod točka tamo i kod ove lojtra ljestava piše dizel. Evo još malo pa smo gotovi. A onda idemo na baliranje. To će isto biti cool.
skoro. 3, 2, 1, gotovo. Ok. Ok, morat ću ići sa zmajem malo unazad. Ne, čekaj. Ček. Pa zašto nešto nije naraslo, nešto je? Čekaj. Aj dobro, još ću onda to površiti. Ups, nisam to vidio stvarno. Okej. I sad... Hajak mora kega. Kućeš. Alo. Kud si krenio? Krenio mi na štore. Vid, nije ništa radio, a novce mi ukro. Konja. Je lopova. Ja još to njem platio. Bog te. Da, kupit ću možda još novi mikrofon, nisam siguran, ali možda. Okej, wow. Ovaj kombajn mi se stvarno sviđa. I to još do kraja. I dobro, i još ono sad. Wow, čekaj. Okej, da, ovo je stvarno zabavno. Zaradit i... Da. Okej, evo me nazad, znači završio sam to i... Da. Sad ću to sve nasipat u Ursusa, to što sam
izvršio, znači O je za pipe out i sad ok, nek se to usipava sad. Ok, evo ga. Sad ću premjestiti štoreta. Da sad može kombajn proći i smjestit ću ga sad. Spremiti da u sljedećoj epizodi ćemo balirat. Da. Sljedeća epizoda će biti baliranje, sam da ja još spremim kombaj, pa će to biti to. Prošao sam to. Zaglavio je kombaj.